pre PP-a da nas Cvija... E, dvojku prvi sam gledao. Kriste, sad ćemo to. Kristijan, da nas nauči da, Cvija pokret iz njegove pesme, molim vas. Upalite mi TV. A nemamo pesmu, nego... A, malo da čujemo pesmu, molim vas. Može. Ajde, sad je nemamo pesmu da pustimo malo Cvijinu. Ako ne, onda će Marija da peva. Čekaj, da nas nauči pokret. Da, imam pokret. Ja sam u spotu, brate. I... Slušaj, a gledaj, moraš prvo u levu stranu, slušaj. Ali svi, molim vas. Ajmo, ajmo, ajmo. Hoću ti gore ko kerozin, kerozin. I hoću noće za te vozim, i vozim. I samo čekam da bebe vozim, vozim. Pa da ostanemo sami, bebe, ostaje mami, bebe. E, može još jedan, jel ste skapirali? Dobro je, lako je. Ognje se cijeba. Lepa Luka. Čekaj, nije srce. Jeste srce. Jeste, nego imamo mi našu verziju. Imaš i mesto načinu. Lepa Luka. Bolivari. Hoćete probati još jednom samo? Ajde, ajde. Evo, gledaj, sad ćemo za evo. Vano, ono, idemo. Srce. Ne, mi se lepo pre toga. Da, i kao sami. Ajmo, vano. Pa je sad, ovdje ja zna to. Levo, hoću ti gore ko kerozin. Pa druga? I hoću noće da te vozim. Miki, molim te. Samo čekam, bebe, vozim. Pa da ostanemo sami, bebe. Opet hoću ti gore ko kerozin. I hoću noće da te vozim. Komplikovano. Komplikovano, jako. Mene treba da ostanemo sami, bebe. I onda beskonačno. Kako ti je ovo naučio? Kako je smisija ovo? Ja na Tari... Ja na Tari imao 20 demoa i ovaj mi je bio najzanimljiviji. Kao mora da ovo ima neki dance, kao, znaš. Miki, hvala puno. I tako smišao i onda sam prijateljima slao. Kao, da li je glupo da pitan kao druge prijatelje? A kog si bio na Tari ti? Pa, svaki vikend sam u suštini išao. Jel ima Tara dečka, šta ona kaže? Jeste, vidi se da to isto. Ok, idemo na EPP. A to su ti tvoji vicevi! Jadni. E, idemo na EPP, Cvija je pokidao s pesmom poziv, to jeste pora, ova zaraza koju su svira. Dobro, jeste, to je zezanje. I sad izbacuje verziju 2 ove pesme, gde obični ljudi šalju klipove i da priču na ispod, kog sam razumio. Da, gde ono, svi živi šalju i eto, čekamo i vas da pošaljujem. Ovaj dečko, ima tih što tu muziku sliču, pa su malo neprizno, neko mene nervio. Ali ti baš neki kulturan, pristojan dečko. Znaš kad sam bio kod tebe u emisiji Kuvanje, ti se ne sećaš? Kad? Pre 8 godina. Ja ne znam šta je bilo. Ja sad ne znam da kuva. Stvarno? Ja koliko imam godina? Pa da. Šta miš koliko imam godina? Pa negde 25-6. Hvala ti puno. Kako mi vas da pa između 16 i 41, isto je. Čekaj, ja nemam pojma. Je li ima to snimak da pogledam? A ne, moraš da nađeš iz arhive. A to je bilo tamo gde je kuća velikog brata. Znam ja Kuvo, znam ja i Marijana i Katarina. Tad si isto rekao sam pristojan der. EPP, zapamti gde ste stali, nastavljamo tek s nekim pričama. EPP, vraćamo se brzo. Ovaj nije za zadrugu. Ja